Mi smo bili sad... Mi mora da ručamo, mi nismo ručali, nosili majstoru ručak, ali nismo ručali. Vi onda kopajte bakljave. Pa ćete da pijete? Šta? Pa ćete da pijete? Pa šta nudi kuće? Pa kuća ima svašta, zašto ste vi? Znam ja da je ovo bujerska kuća. Da, ja. Zašto ste vi? Ja, pa ništa, niste posebno vode neke ili tako nešto. Sok, neki pivo. Snimam te sve vreme. Pivo, sok piješ, ne piješ? Pa ne pijem. Mnogo mi je vruće sada za neke alkohol. Vode Sad obično. snimaš dok izlazi. Ajde izađi, molim. A šta ćeš ti, Srđan? Ja ću pivo. Ti ćeš pivo. Nećeš sok neki? Ne, hvala vam. Što, neće mi pivo? Neću pivo. Svaka ti čast. Si se okupale. Dobro. Hladnu vodu, iz friždera. Može, da. Svaka čast. Jao, kako je ovdje lijepo. Prvo se ocedi pa onda Petrović, se... imaš Facebook da te taguje? Ne verujem.